Povrtari Baroni, čija je proizvodnja sada van plastenika ili staklenika, ovu proizvodnu godinu privode kraju. Proizvođač povrća iz Mihajlova, Janoš Balint, sada seče kupus i to je i jedina kultura koja je ostala na njivama. Prodaja, kako smo imali priliku da čujemo, i nije baš reprezentativna zbog, kako navodi, nadprosečne jeseni, kada je reč o spoljnim temperaturama, i stoga još uvek kupus se ne može kiseliti. Ove godine ja imam oko 3 jutara kupusa, sad sam krenuo sa sečom, tako da prodaja baš ne ide nikako, ne da slabo, nego baš nikako ne ide, a znamo i zašto, zato što je jako toplo ove godine, sad u ovo vreme, i normalno da ljudi još ne stavljaju kupus da kisele. Očekujemo kad se zahladi, da kad bude malo hladnije, onda će valjda malo ići bolje prodaja. Otkupna cena ove godine? Pa sad trenutno prodajna cena ide od 6, 7, 8 dinara na veliko, 10 dinara tako zavisi, a na malo ja prodajem po 15 i po 20 dinara, a riban i kupus prodajem po 25 dinara. Pa cena da mogu svu količinu da prodam, onda ajde da kažemo da bit će solidno. Neću biti u minusu, a sa cenom od 6, 7, 8 dinara to mi je, više me košta proizvodnja nego to. Ali sad vidim u hipermarketima 8, 9 dinara, tako da ja ne znam kako može proizvođač da pokrije troškove proizvodnje. Finalni proizvod je ekstra kvaliteta, za to je pored gotovo danonoćnog rada zadužena i primjena kompletne agrotehnike. Nije se još uvek podvukla crta, te se stoga sa preciznošću još uvek ne može govoriti o zaradi i ovogodišnjem profitu, ali je bar za ovog proizvođača plasman siguran. Pa imao sam papriku, a nažalost i tu sam imao jedno nevreme, ne samo ja nego moji i komšije. Imali smo nevreme vetar, tako da imali smo veliku štetu što se tiče paprike, a karfiola deo sam uspeo po lepoj ceni da prodam, a deo po nižoj ceni, ali sve u svemu, ajde da kažem da onako solidna. A ovo ostalo, prazulik i plavog patlidžana, to sam već rasprodao, tako da to sam, ajde da kažem, onako solidno. Ja sarađujem sa Carskom baštom već par godina, tako da deo povrća isporučujem njima, a dosta povrća isporučujem Novom Sadu na Kvantašu, imam tezge na zrenjinskim pijacama, u Melencima i tako, tamo prodajem svoje proizvode.